Da. Tako, da. To kao kocka, da ako ne probaš, otprilike, ne znaš. Otprilike, otprilike. Aha. Tako da... Mogu ti reći da si jako zgodna djevojka i lijepa. Hvala, Janjuša. I ti si jako visoki i zgodan muškarac. A reci mi, koliko si dugo ovaj... bilo u vezi zadnje? Posljednji put kad sam bila u vezi, pa pre 11 godina. U vezi 4 si. Godina sam bila u vezi. Pre 11 godina, da. A tad nemaš nikakvu ne. Vezu, jel? Nije. Svaka ti čas, majke. Nikakvu. Majke, imam vezu ti. Sama sa sobom. Tad. Svaka čast. Pa ti ga baš lomiš. Lomim ga. Tebe neću da pitam, pošto znam, upućena sam u tvoje veze i veze. Nema potrebe da se vraćamo na neke stvari koje nemaju veze sad da. Sa mojom i tvojom pričom. Tako je. A ono što ima veze sa našom pričom je šta? Pa ima veze, šta ćemo ja i ti na kraju kraja? Pa ne znam, evo ti predloži. Da čujem tebe kao i starijeg, iskusnijeg, poslušat ću. Ja volim autoritet samo ako je ispravan. Okej, okay, mislim. Ako ovaj... Prija mi tvoje druženje, mogu ti reći. Jel da? Ja, energija tvoja. Zbog čega? Pa ne znam nekako si. U kom smislu? Ma nekako si. Šta ti budim ja, kako pa osjećaj? Pa odmah si me, odmah na taj dan kad si došla, pa sutradan si bila tu na bazenu, vidim ja da tebi, da si ti živahnija sve. Jel da? A. Znači tebi treba malo živahnija devojka. Pa da. Energičnije malo. Energija, mene energija malo radi. Malo energije da ti da. Energija me baš radi, jesi. I mene. Stvarno? Da. Tako da kapiraš da. O tome šta. Ti si me jedini od svih ovde najviše nasmeo, to moram da ti priznam. Baš sam sviđa to komentarisala sa Teodorom, da. I šta joj kažeš ti? O tebi? Da si mi najzanimljiviji učesnik ovde u Eliti, jeli? Da. Definitivno. Šta to treba da znači? Pa ne znam što treba da znači, ali mislim da ćeš saznati u četvrtak moju veliku tajnu. Ko je meni ovde najprivlačniji od svih učesnika muškog pola. A kome si ti tu tajnu rekla? Drvce tu. Kada? Malo prije, večeras. I šta ti Drvce kaže? Ništa nije mi se javilo, ali nadam se da će mi se javiti sutra. Pošto je večeras bio neko već kod Drvceta i onda mislim da smo ispucali bonuse za Drvce. Pa sigurno, bilo se svađe pa zbog toga. Da. Znači, htjela si nešto da mu priznaš, jel? Tako. Priznala sam mu ja već. Ja? Da. Samo čekam sutra, nadam se da će mi se javiti. I šta si mu rekla? Koji je taj muškarac koji se meni ovde najviše dopada, kome bih, da se izrazim tako, dala na prvu. Da. Ali ovo neću to tebi da kažem, jer saznat ćeš. A reci, ajde. Saznat ćeš kada svi ostane, nikako, nikako, nikako. Neću ja još ne mogu da ti kažem, to je velika tajna kod Drvca sad, za sad zna samo. A ti prirodno? Možda mi se ne javi sutra, možda se ni ne prikaže to, ko se mi nadogradnja. Svakako je lijepa, to sam ti već rekao, da li je prirodna. A reci mi, nemaš ništa, nije operacije, nikakve nisi radila. Na sebi ne, ali planiram da radim grudi. Koji broj ćeš da staviš? Četvorki. Kada to planiraš? Kada izađemo odavde. Da znam da budem u zemlji. Kada izađemo odavde. Hoćeš i da vidim na što imam neke veze tu. Gde ovde? Da sa nekim popustom možemo napraviti. Jel da? Da. Pa ne znam, ne volim ja popust. Pa dobro, ali možemo nešto da bude neka sasvim normalna cijena. Kao na primjer, 3000. 2200. A ovih 800 za šta? Potrošit ćemo na kocku. Pa nećemo. Na rulet. Napolje kad izađemo trošimo na kocku. Možemo da, na primjer, da odemo neđe na neki vikend. Gde? Ja volim da više planina nego more. Pa mogli bi malo. Možemo, da? Na primjer, odavno nisam bio na Fruškoj gori. Šta bismo radili na Fruškoj gori? Pa otišli da šetamo malo i prosim. Šetamo, pa možemo i ovdje da šetamo. Gore smo sami. Ja, a ovdje nismo. Da. Dobro. Ako budeš gledala. Pa vidi, razmotrit ću. Ovih dana imat ću vremena da razmišljam. Biću i sutra ovdje na bazenu. Pa ćeš moći da me vidiš ponovo. Zašto se ti ne smčeš ovdje na bazenu malo sa nama? Pa zato da nam što, se pridružiš između mene i Teodore, da budeš... Nisam dosta vremena imao, ali će ovih dana stvarno, ako napravi bude... Napravi onda vreme za mene, pa ćemo se ako druži. Bude sutra sunce, ja bi volio da se sunčamo zajedno. Ja da? Da. Okay. Jako mi se sviđa tvoj... Evo, onda imamo dogovor da se sunčamo. Jako mi se sviđa tvoj
tvoja građa? Sviđa mi se tvoja kovrđova kosa. Jel da? Yes. Pa nije mi prirodna kovrđova, to se ja potrudim da bude. Kad si to, jesi to stavila ove... Plala sam kikice juče. Juče si plala, vidio sam te baš kad si prošla pored mene, sve to ti juče. Sreda? Sreo si me juče. Dobro, i? Pa ništa, šta ćemo? Sunčit ćemo se sutra onda ovde popodne. A šta ćemo ja i ti uopšte u našem životu u trenutku da radim? Pa to se nikad ne zna. Evo, posle četvrtka ćeš da... Reci mi, gdje spavaš trenutno? U krevetu. Kući, pored Nemoj gospodina... Nemoj zebati, misli ovde na stolu. Pored gospodina Požige. A tu si, jel? Mhm. A ti gdje spavaš? Tu sam, u ovom apartmanu. Ja nikad nisam bila tamo. Pa dođi, ako ćeš, možemo popričamo. Kad se ugasi svetla, mislim da... Možeš doći u vizitu. Jel da? Evo, opisat ću te. Evo, doći ću te. Čisto ono, kad legnem... Večeras ću ti doći. Iskreno, najviše volim kad legnem da mi neko poželi laku noć. Jel da? Evo, večeras ću ti ja poželiti laku noć. Hoćeš? Naravno. Nego šta? Obećavaš. Obećavaš. Pitali su me za tebe unutra, tražite tvoja drugarica. Ko? Aneli. Kada? Malo prije. Kada malo prije? Ovdje na garnituri, pre nego što sam izašla da se sretnem. I šta? Pitali su me za tebe. Ko? Aneli i još dvojici muškaraca. Šta su te pitali? Da li jeste sve u redu sa tobom? Kako je stanje sa gospodinom Janjušem? Da. I šta si ti rekla? Sve jeste. Zašto si ti slomio srce, Jovani? To me ne interesuje. Nikome ja slomio srce nisam. Zašto ti ovdje devojka na srce slomaš? To nije istina. To uopšte nije istina. Kako nije istina? Devojka nije mogla sebi da dođe noćas zbog tebe. Ozbiljno, a to znaju i drugi kućani koji su svedočili tome. Lijepe očima. Koje je to boje kesta? Zelena. Zelena očima. Zelena, žuta, zavisi od raspoloženja. A gdje živiš tačno, recimo? Na Žarkovu. Stvarno? Da. A ti? Tuda sam pogovorio. Da, tuda. Nebitno. Malo tu, malo Crnu Goru, malo. Svuće ti pomalo... Crna Gora, nikad nisam bila u Crnoj Gori. A daj, zebaš. Mogla bi ove godine da odemo malo samo da odeš sa mnom do Crnoj Gori. Da, gde u? A? Gde? Po Uci, na primjer. Uci. Nisam nikad bila, čula sam da je lepo. Kod je moj drug, jedan baš dobar. Imaju tamo jedan resort, all inclusive, baš u Uci. Vala bi da odem, stvarno. Jel? Da, nikad nisam. Ne bih volila u Budvu da odem, na primjer, to mi je klišo. A gdje si inače letovala do sada? Sad ovog leta bila sam prvi put u Hrvatskoj. Oduševala sam se, iskreno. Ali u Crnoj Gori nikad nisam bila. Baš ono nekako, kao svi da. Smo se mi nekad viđali u Beogradu možda? Ne. Nismo viđali. Nikad te nisam srala. Pa sigurno bi se znali da smo se viđali. Da. Ne bih te zaboravila, sigurno. Pazi, znaš kako, ja sam slušala Janjuš, kao, ne znam, kao za Nova neki i sad sam imala priliku prvi put da to upoznam. Nemoj za Nova. Od koga si slušala? Mislim, očekivala si tako visoko. Pa od dosta ljudi sad, ono, generalno, ne samo u Srbiji, nego i ovako, van Srbije. Jesu pozitivni ili negativni komentari? Pozitivni. Samo pozitivno. Da, samo pozitivno sam čula. Da. Malo da si zavodnik, da tako voliš da švrljaš. Dobro, to je činjenica i sasvim je to normalno u životu, jednostavno. Nije to ništa sad, ali... Zašto tebe to radi? To me interesuje. Šta tebe radi najviše? Pa ne znam, imam taj neki pojačan taj neki adrenalin. Da, i radite to, izazovi. Adrenalin me radi baš. Ne da osvajam, nego da ja... trenutno tebe osvojim. Jel da? Da. E sad, da li ću te osvojiti, to je pitanje. Nisi ti sad... Dobro, vreme ću pokazati. Nisi ti sad veverica, iskreno. Pa, jel tako? Naravno. Ali, zanimljiv si mi, Link. Stvarno, jedini si me nasmeo ovde, to mogu iskreno ti kažem. Sinoć, kad sam slušala intervju, bukvalno sam se uspavala dok ti nisi ustao i počela da pričaš. Sve mi je bilo dosadno pre tebe da slušam, posle toga sam se razbudila. Stvarno? Da.